Bojana Ristivojević je danas sa nama. Moram prvo da kažem da mi je velika čast i zadovoljstvo, s obzirom da se nas dve nismo do sada poznavale, pa dobro nam došla u Srbiju danas. Ili bolje mi tebi došli u prvu televiziju. Kako sad? Kako god, jedno i drugo odlično zvuči. Meni je drago, Goce, što si ti danas naš gost, što si zapravo ovde kod nas na prvoj televiziji. Ja ću se potruditi da budem dobar domaćin, da ti odgovorim na sva pitanja. Pokušavam već nekoliko minuta da pročitam tvoj rukopis, ali bez uspeha. Mislila sam da ti sakrijem ovu svešicu jer ne znam šta si tu pisala, možda nešto provokativno, nadam se da nisi. Ja ću se pozvati na imunitet, s obzirom na to da smo iz istog mesta, po teritorijalnoj osnovi, nadam se da ćeš biti humana. Ja samo ove bezobrazne pitanja postavljam. Evo za početak da krenemo od tvog detinjstva, pripremajući se za ovaj intervju, naišla sam na jedan podatak koji malo ljudi znači, ni mi se ja ga bar nisam znala, to je da voliš da slikaš i da si izuzetno talentovana kada je slikanje u pitanju. Ja mislim da znaju to ljudi. Ja dosta volim da slikam, to sam pričala nekoliko puta i dosta šerujem svojih radova na Instagramu. Tako da si pažljivo to premotala, nešto ranije sam objavljivala. Mnogi ne obrate pažnju zato što misle da je to delo nekog drugog. Pa i ne povežu to sa mnom, eto vidiš. I onda te kasnije kada pročitaju status, masa ljudi ne čita status, nego samo vidi tu sliku ili taj crtež i onda ga samo konstatuju, lajkuju, ne pročitaju. Ali ako pročitaju, vide da sam to sve zapravo ja radila. Kao mala sam počela da slikam već sa 7-8 godina, ako se ne varam. Otac me odveo u umetničku školu u Šapcu. Marković mi je bio profesor slikanja i sećam se da je to pomalo bilo neprijatno iskustvo, moram priznati, zato što kada je moj otac pokazao moje radove profesoru slikanja, on je rekao da je gotovo nemoguće da je to dete radilo, jer ja sam umela da prepoznam na kojoj nozi je oslonac kod čoveka i slikala sam tako neke ljude u pokretu. Ja smem je da se ubacim. S obzirom da je taj Marković meni predavao likovnu u osnovnoj školi i znam da je bio izuzetno rigorozan, tako da je ta pohvala još veća. E, sad ću ti reći da ja jedina nisam plaćala umetničku školu u Šapcu u toj mojoj grupi. Kada je on uvideo da to zaista jesam ja uradila, a uvideo je tako što se posvađao s mojim ocem, kada je on rekao da ja to nisam uradila, moj otac je onako žustro reagovao, svako voli svoje dete i hoće da ga odbrani. I sad, prenaglašeno bi bilo da kažem da je moglo doći do tuče, nije, oni su civilizovani ljudi, ali stvarno je bila napeta situacija, ja sam bila uplašena dok su on i moj otac pregovaraju o tome da li ja treba da krenem u tu školu ili ne treba, dok mu je pokazivao moje radove, onda mi je on, sećam se, dao papir i olovku, postavio mi je neke bundeve, sećam se da su bile, na sto i rekao mi je crtaj to. Ja sam voljela da senčim još kao mala. I ja sam sa ugljenim štapićima to nacrtala. On je bio oduševljen i rekao mi da dolazim u školu, pošto sam ja iz sela Zvezd, koje je 15-16 km udaljeno od Šapca, on je rekao da dolazim i da ne moram da plaćam. I ja nikada nisam plaćala umetničku školu, a išla sam nekoliko godina. Učestvovala sam na brojnim individualnim, na brojnim kolektivnim izložbama svih tih polaznika, svih nas koji smo bili tu i uvek su ti moji radovi bili zapaženi. Bila sam jako srećna što sam bila jednostavno deo te škole. Je li tačno si sa 12 godina imala svoju prvu izložbu? Pa jeste, možda da li sa 12, da li sa 11, nisam sigurna. Nije to sad bila neka velika izložba, ali je bila onako jako interesantna. I imam, mislim, neke od radova još uvek kući. Problem je što ja čim nacrtam neki crtež ili neku sliku, ja to odmah poklonim. I onda često mi kažu i novinari, kolege pitaju me, pa kao, hoćeš da nam pokažeš, iznesi nekoliko tih crteža. Ja kažem, nemojte, molim vas, hajde, ako hoćete da vam nešto nacrtam, mogu odmah, ali sad da pronađem, nemam. I onda to možda nekom i neozbiljno zvuči, ali ja stvarno se trudim da kad god nešto uradim, to poklonim. E sad, ono što je meni fascinantno vezano za tebe i mnogim ljudima sa kojima sam pričala o tebi, jeste da si ti neko ko je izuzetno uspeo, ali se ne stidiš svog porekla i vrlo često pričaš o odrastanju na selu. Pa to je deo mog identiteta. Ja ne bi bila ja kad bih promenila to što jesam, mislim, ja volim da pričam o selu, ja obožavam selo, ja idem svake nedelje u svoju porodičnu kuću, znam većinu meštana mog sela kao i svih okolnih sela, jer Šabac nije ne znam koliki, niti grad, niti opština. Doduše, ja i ne pripadam opštini Šabac, nego opštini Vladimirci, jednoj još manjoj opštini. Tako da ja volim da popričam sa ljudima i naročito tokom karijere, verujem da mi je to dosta pomoglo, jer sam u razgovoru s njima
mogla da saznam šta je ono što interesuje malog čoveka. Jer te priče o tom običnom čoveku su priče koje su najinteresantnije. I to je ono što svakog od nas interesuje. Pa i analizirajući rejting i na prvoj televiziji i na prethodnim mestima na kojima sam radila, neće često neki ministar biti gledan, ali znamo da će dobra životna priča i da će problem malog čoveka uvek biti gledan i da će uvek izazvati pažnju. Tako da sam se ja trudila da upoznam što više tih običnih ljudi, ljudi koji su poput mene, poput tebe, sa nekim problemima ili bez problema i da sad na osnovu iskustava tih ljudi kasnije pravim emisije, da njihova iskustva koristim u svojim emisijama. Tako da se svoju korenu nikad nisam stidela, čak naprotiv, uvek sam to isticala kao svoju najveću vrlinu, hajde da kažem tako, i kao najveći blagoslov to što sam odrasla na selu, što sam bila u prilici da učestvujem u tim raznim seoskim poslovima. Pa sada kada pričamo na bilo koju temu da se tiče sela, setve, žetve, stoke, seoske. Tako da ja svemu tome već imam neku, imam saznanja i dosta mi je lakše. Mislim da su deca iz grada hendikepirana zbog toga što ne znaju dosta stvari koje se tiču sela. Kako ti je, kažu da je najteže biti popus u svom mestu. Kako ti prihvataju u Šapcu? Kako reaguju kada te vide na ulici? Pa ne znam. Šta ti najčešće pitaju? Pa ne, ljudi uopšte nisu iznenađeni u mom kraju kada me vide. I meni je stvarno drago zbog toga. Ja bih se začudila kada bi oni mi prišli sa oduševljenjem da me nešto pitaju. To bi značilo da ja ne idem često u svoj kraj i da se oni iznenade. I naročito u mom selu ljudi. Ja svake nedelje ulazim u tu istu prodavnicu u kojoj kupujem stvari za domaćinstvo. Tako da oni svakodnevno komuniciraju sa mnom, pišu mi, dopisujem se, čujem se sa svojim društvom iz sela i Šapca. Svakodnevno gotovo smo u komunikaciji. I moj dolazak i moje pojavljivanje tamo nikakvo oduševljenje preterano niti histeriju ne izaziva. Ljudi su jednostavno navikli da sam kao i svi oni, takav odnos imam s njima od početka. Takav odnos i ovdje, kad god sretnem nekog gledalca prve televizije, da kažem, on mi potpuno spontano priđe. Nikad nisam doživjela to da neko bude toliko oduševljen. Valjda takvu energiju i emitujem. Nisam neko ko sebe doživljava kao neko ko je iznad drugi, kao neko ko je, da kažem, možda i snob. Nisam, ja sam običan čovjek kao i svi drugi i takva mi je komunikacija s ljudima. E sad, rekla si da te je tata odveo u umetničku školu, ali onda negde na tatin nagovor došao i fakultet, da se tata plašio da nećeš moći da živiš od umetnosti. Jeste. Pa da, ja sam mnogo pogrešnih odluka napravila slušajući tatu i mamu, moram to da kažem. Obično ljudi kažu slušaj tatu i mamu da ne pogreša. Ja sam uvek kad sam poslušala njih dvoje pogrešila i oni sad ovo kad budu slušali, oni će se smijati jer i sestra i brat i ja s roditeljima smo imali odnos kao sa drugarima. Više su nam autoriteti bili deda i baba i jedni i drugi od oca i od majke roditelji nego otac i majka jer su nas rano dobili. Majka je imala 19 godina, otac 20. I oni čitav život su se ponašali neozbiljno i mi nismo puno pridavali značaja onome što oni govore. Bili su tolerantni, imali su neke svoje ideje, kasnije su ispostavile te njihove ideje kao pogrešne, ali mi s njima i sad pričamo otvoreno i u šaljivom tonu kada se vratimo u prošlost. Oni su bili protiv toga da ja radim kao voditelj i kao novinar. Doduše, tata je onako malo bio popustljiviji, pošto sam ja radila u Glasu Podrinja prvo. On je bio i prijatelj sa mnogim novinarima i onda je on mislio da je tu bukvalno kao da sam kod kuće. Nije shvatao to kao nešto što je ozbiljno, što mene interesuje i čime ću se baviti. Onda je on to mene pustio da radim više kao neki svoj hir da ispunim, pošto sam još kao srednjoškolka počela u novinama da radim. Bilo kako bilo, na kraju je sve dobro ispalo. To je najvažnije. A kako pravnica u novinarstvu? Odakle ta ljubav prema novinarstvu? Pa ne znam odakle. Evo sad pravo da ti kažem. Nekako od malena me sve interesovalo. Ja sam shvatila novinarstvo kao mogućnost da ja istražujem i da nekome pomognem. Evo opet imam jednu interesantnu priču. Kada sam počela da radim u Glasu Podrinja u Šapcu, Jela mi je bila urednica. Ne mogu sad da setim prezime, ali pozdravljam je ovim putem. Ona je radila na RTS-u, potom je bila urednica Glasa Podrinja. I pošto sam ja radila u redakciji društvene teme i hroniku sam radila. Prva tema koju sam izabrala da istražujem u njoj i da pišem bila je tema koja se ticala Crvenog krsta u Šapcu. To je bila 2008. godina, na primjer. Ne mogu sad da setim tačno koja godina.
Ja sam izračunala koliko je Crveni krst dobio donacija te godine. To je bio javni neki podatak. Otišla sam u Narodnu kuhinju i čekala sam u redu sa korisnicima Narodne kuhinje. Jela sam njihovu hranu i računala koliko košta da se napravi ta hrana za toliko korisnika. Na kraju tog dana provedenog s njima, ili nekoliko dana, ne mogu sad ni setim koliko smo to radili, ja sam izračunala da Crveni krst minimalno novca odvaja za Narodne kuhinje, iako na papiru tu piše ogromna cifra. I mi smo to sve objavili. Nakon toga, nakon što je tekst izašao, svi iz gradske uprave, gradonačelnik, Crveni krst, svi su zvali, urgirali da se ja otpustim, tražili to. Da, odmah, nakon prvog teksta. Ja sam bila prestravljena u tom trenutku. I moja urednica je rekla, čim oni toliko zovu, tu ima nešto. Kaže, ništa se ti ne sekiraj. Kaže, mi ćemo pustiti demant, ali ćemo nakon toga opet da odgovorimo, kao pošto su oni insistirali, jer grad je finansirao, ja mislim, u tom trenutku ili bio privatizovan Glas Podrinja, ne mogu da sedim sad, nemojte me držati za reč. Ali već nakon te prve moje teme, u meni se probudio neki bunt i inat. I ja sam pravdoljubiva po prirodi i volim da isteram svoje. Ne volim kad mi neko kaže, grešiš. Volim ako je to konstruktivna kritika, ako ja stvarno grešim pa da se ispravim. Ali ako mi neko kaže grešiš da bi nešto svoje prikrio, to mi se već ne dopada. Tako da je to mene na samom početku motivisalo. Jer to je prvi tekst koji sam objavila i od kog su tražili da se zabrani, da mene otpuste i ne znam šta sve drugo. Vrlo ponosno pričaš o svom gradu, a negde si imala malih problema kada si došla u Beograd, kao što sam ja imala kada sam otišla na drugu stranu, zato što mi Šapčani imamo to da volimo i želimo. Sedimo, idemo. Tako je. Imamo taj da, malo čudan naglasak. U priči tada sa organizatorom, čini mi se, iz televizije na kojoj si radila, obećala si mu da ćeš biti najbolji voditelj i u tome si uspela. Pa ne znam da li sam uspela, još uvek se trudim. Ali, napravila sam pomoć. Ali na televiziji jesi svakako. Pa dobro, to ti kažeš, Goco. Jesam. Kada sam radila prvo, to je moje televizijsko iskustvo. Ja sam stvarno na tom prvom radnom mjestu televizijskom i imala sam taj akcenat mnogo više nego sad. Ja i sad s tobom kada govorim, ja ne pazim. A kada ne pazim, onda verovatno sam i sad rekla nešto kako mi u Šapcu inače govorimo. I stalno sam govorila, često sam govorila brojeve i onda sam često govorila jedan i on jedan. I kažem, ajde sada idemo i onda me stalno pominjao. I to je jedan poznati reditelj naš. I reditelj i producent, jedan i drugi su mi to rekli. I onda, pošto sam ja to stalno grešila, iznova, da ne bi pogrešila, ja sam morala samo o tome da mislim. Ali nisam mogla samo o tome da mislim jer se bez drugih stvari dešavalo. I onda sam na Bubicu čula koliko se on iznervirao, ja to naravno nisam njemu zamerila, razumem ga. On se iznervirao i rekao mi je, nikad od tebe neće biti voditelj, ne znaš da kažeš jedan. Kao kažeš jedan. Jao, ja sam tada, bilo mi je baš žao. I ali opet sam smogla snage, sačekala sam reklame, nisam tala da reagujem i rekla sam mu za vreme reklama ja ću biti najbolji voditelj. On je rekao i hoćeš sigurno, idemo. I tako on je nastavio tako da me provocira na neki šaljiv način. Ali ja sam znala šta je moj cilj. I trudila sam se, radila sam na sebi, pazila sam koliko sam mogla. Nisam još potpuno ispravila. Zato što ja na neki način i ne želim da ispravim to. Znam da je neophodno da na televiziji govorim onako kako na televiziji treba da se govori, ali u posljednje vrijeme išla sam na časove dikcije. Mnogo toga što mi govorimo na televiziji nije ispravno. Da govorimo baš kako treba, to bi zvučilo smiješno. Ali trudim se. Šta da radim? Zašto si toliko skromna? To moram da te pitam. Zato što mnoge strane producentske kuće su bile zainteresovane za saradnju sa tobom, ali nisi ni jednu saradnju prihvatila. Ne pričaš puno o tome. Čini mi se nekako da bi drugi ljudi na tvom mestu i tekako to objavili na sva zvona. Pa ne, ja kad nisam sigurna u nešto, ja pratim svoj osjećaj i za šta mi osjećaj kaže da je to dobro, da u tom smjeru treba da idem, ja tako i radim. Nekako skromno, ja ne smatram da sam previše skromna. Ja mislim da je ovo, kakva sam, normalnost moja. Ne skromnost, nego da takvi ljudi treba inače da budu. Sad, svako od nas je individua za sebe, svako od nas ima drugačije želje, potrebe, hoće da se predstavi na neki način drugačije od onoga što možda i jeste. Meni bi to stvarno bilo opterećujuće za psihu. Kao mala sam
jednom ili dva puta slagala roditelje oko neke gluposti i mene je to toliko opteretilo. Ja se sećam da ja nisam mogla da spavam. Ja sam takva osoba koja ne trpi laži i ne volim. I meni kažu prijatelji, pa kako ne lažeš? Ja kažem, pa ne lažem zato što ja blebećem po ceo dan. I ne mogu da pazim da li ću da kažem to, pa da onda ispade da sam lažljivica, ovamo rekla jedno, ovamo drugo. Bolje mi da pričam. Da ne bi mogla da zapamtim. Jeste. Rekao, najbezbolnije za mene da uvek govorim istinu, da budem transparentna i takva sam kakva sam. Kome prihvata, prihvata, kome ne prihvata, ne mora, nikome ne namećem svoj stav. A zašto nikada nisi pričala o tim saradnjama i tim ponudama? I zašto nikada nisi to prihvatila? Pa ne znam, to su više bile ponude koje su bile upućene televiziji Happy, ne meni direktno. Tako da ja nisam previše za time ni bavila. Iskreno. Dobro. Kada si pomenula televiziju Happy, onog trenutka kada si počela da radiš jutarnji program na prvoj televiziji, bilo je svakakvih komentara. Te ne može. Dobro je da nisam čitala. Dobro je. Te ne može. Ali podsjeti me, Goco, slobodno ti. Ne može izrealiti u jutarnji program. I ono što je meni jako bilo čudno, to je da ti u stvari nisi osoba koja je došla iz reality u jutarnji program. Ti si radila jutarnji program. Tako da mislim da se negde bespotrebno digla sva ta fama, jer ti si u principu na televiziji, prethodnoj televiziji na kojoj si radila, takođe radila jutarnji program. Koliko te je sve to pogodilo u tom momentu, pogotovo kada su se desile neki lapsusi, sticam okolnosti, ja sam voditelj pa znam da se to stalno dešava, mislim i da to nije ništa sad, ali ispalo je kao da je sedmo svetsko čudo. Koliko ti je bio ti komentari to teško u trenutku kada treba ljudi da ti daju vetar u leđa, jel si prihvatila jedan projekat koji ni malo nije lak, obzirom da je i na televiziji i na radiju taj jutarnji program najteži deo posla? Pa ne znam, nisam se ja previše time bavila. Jesam dan, dva, tako nešto. Ali ja se trudim da kad tako imam neku dilemu, problem, nešto da se desi što bi me rastužilo, da odmah zaokupim svoje misli nekom drugom situacijom. Lapsusi se svima dešavaju, desilo mi se danas da sam 10 puta pogrešila u jutarnjem programu. Kad bi brojala svaku svoju grešku, pa ja ne znam na šta bi to ličilo. Pogotovo i kako bi bile u programima koji idu uži. Tako je. Bilo je i većih lapsusa za poslednjih 10 godina, a te koliko će i biti. Tako da ne bi se uopšte na to vraćala ko radi taj greši, bilo prošlo, vidjet ćemo dalje šta ćemo. A kada je u pitanju ta podrška koju sam dobijala ili nisam, isto se nisam previše bavila time. Jer zašto bih ja čitala komentare koji su negativni? Meni su rekla drugarice u nekoliko navrata, jao, je bilo nekih negativnih komentara, jesi li čitala? Ja kažem, pa zašto da čitam komentare u kojima neko ko sedi kući za kompjuterom, ima loš dan i sad ne zna kome šta da kaže, pa napiše tu meni. Jer ja polazim od sebe, nikada ja nikome nisam napisala komentar, niti mogu sad da zamislim situaciju u kojoj bi ja tvoj, na primjer, neki tekst ili intervju ili nešto što si uradila, komentarisala. Jednostavno ja to ne mogu. I onda šta sam mogla? Da čitam komentare bez da se uključujem u diskusiju, ne ide. A s druge strane, da se uključim u diskusiju s nepoznatim ljudima, opet ne ide. Tako da sam najmirnija bila dok te komentare nisam čitala i dalje ih ne čitam. Pročitam tekst i to je sve. Ja se trudim i trudit ću se da me ljudi u što većoj meri i prihvate i zavole i da poštuju to što radim. Moj je interes i cilj da napravim što kvalitetniji program zajedno sa ostalim urednicima, novinarima i voditeljima jutarnjih programa na prvoj. I to je za mene ono što je primarno u ovom trenutku. Sad kada sam te upoznala, mogu da kažem da si opasna i jaka žena. Na osnovu čega si to zaključila? Pa na osnovu toga što samo takve žene, kada ih neko kritikuje, ćute i pokažu sve svojim radom. A ti upravo to radiš. Jeste. To jeste. To je nekako najbolji pokazatelj. Dobro, ja i volim konstruktivnu kritiku. Mene ona motiviše. Meni ne može nam biti prijatelj neko ko nam stalno laska i ko nas tapše po ramenu kad grešimo. To zaista nije prijatelj. Ali kada ti neko uputi kritiku koja je konstruktivna, koja proizilazi iz njegove želje da se ti promeniš, da budeš bolji, to je ono što svako od nas treba da ceni. I ja sam, hvala Bogu, naučila to da razlikujem tu kritiku koja je konstruktivna i kritiku koja je zlonamerna. I onda na ovu zlonamernu i ne obraćam pažnju, a tu konstruktivnu usvojim i trudim se da odmah radim na sebi i da promenim to ako mogu.
Kada si potpisala ugovor sa Prvom televizijom, bila je priča da ćeš sa Ognjenom Nestorovićem zajedno raditi emisiju, zatim si prihvatila taj projekat Jutarnji program. Dobro, to su odmah svi pričali zato što znaju da smo Ognjen i ja odranije i prijatelji, da se poznajemo, da smo radili zajedno na prethodnoj televiziji. Takođe, u timu Šok Toka je dosta novinara sa kojima sam ja u komunikaciji, koji su mi prijatelji, i Aleksandra Radović, takođe jedna od urednica. Zbog toga su ljudi odmah to vezali. Povezali. Koliko sada, obzirom da sam već rekla da je Jutarnji program najzahtevniji program kada je u pitanju televizija, imaš vremena možda da razmišljaš o nekoj svojoj autorskoj emisiji i da li uopšte imaš takve ambicije? Pa nemam, u ovom trenutku zaista nemam. Jedino što o čemu sad razmišljam je da napravim što bolju emisiju zajedno sa timom Jutarnjeg programa, zajedno sa našom redakcijom za sledeći petak. Eto, o tome razmišljam, to je ono što sam želela, to je ono u čemu sebe vidim i to je za mene zaista veliki izazov. Ja nešto od 13. novembra, na petak 13. sam počela da radim, 13. novembra, koliko je prošlo, nije još prošlo ni nešto više od 2 meseca, jel tako? Znači, 13. pet 13. je nije baksuzan. Pa ne znam. Tog dana mi se činio da zaista jeste. Izjavila si da ne bi mogla da živiš bez ljubavi. Kada kažemo ljubavi, mislimo na svaku vrstu ljubavi. A kako uspevaš sve ove godine? Bez obzira koliko javnost zanima da prikriješ svoj ljubavni život. Pa ne, interesantno je to da su mediji mene uvek povezivali s muškarcima sa kojima nikad ništa nisam imala. Kad god sam izašla u novinama sa nekim momkom, kada god su me fotografisali, oprosti, to je bio neko od mojih prijatelja. Svaki put. Čak i jedna moja koleginica, Jeca Dinčić, supruga Milana Dinčića Dinče, i Šale, slikala mene i jednog momka u kafiću. Mi smo sedeli svi u velikom društvu. I ona kaže, ja nemam priču za list sa koji je radila za jedan portal. Kaže, ja ću to da pustim. A u tom je isti dan je slikala i Bobija Marjanovića koji je bio u restoranu pored. Ja kažem, nemoj da se šališ, ja sutra dan išla kod kuma na Maltu. Rekao, nemoj da puštaš, to ni slučajno. I ona kao, dobro, neću. Ja krenem, ulazim u avion, šalju mi svi. Srednje strane, u razno raznim novinama, svi preuzeli od nje. I svi pišu da je to moj momak. I to je bilo komično celom društvu, ali ne i meni. Sad nije mi bilo pravo, ali ne mogu opet ni da ubijem drugaricu, šta da radim sad. Ona kao, joj, ja nisam znala da će to svi preneti. Ja sam to pustila tek onako i šale. Nakon toga odemo na Kopaonik, na doček Nove godine, isto veliko društvo. Isto jednog od brata, od moje drugarice, dovedu u vezu sa mnom. A dan pre toga sa ne znam kojom javnom ličnošću. I onda ja sam odustala od toga. Nikad se nisam pravdala, nikad nisam demantovala ništa i tako da kad god se pričam o ljubavi, neko to poveže, tu moju ljubavnu priču, sa nekim od tih momaka. A to nema nikakve veze. Ja mislim da intimu svako od nas treba da sačuva za sebe. Kad osjetim da je vreme da tog nekog predstavim medijima, ja ću predstaviti. Ali zašto bih i predstavila? Taj ko je sa mnom nije sa mnom da bi bio u novinama, niti ja želim da mi komentarišu gledaoci da li mi je momak izašao sa društvom ili su ga vidjeli ovamo i onamo. To bi mi stvarno bilo opterećujuće. Ali dobro, ima tih momaka koji to vole, pa ti imaš sreću, izgleda nisi naletela na takve. Ali da zaključimo, čini mi se nekako, kad imaš takve prijatelje, tebi neprijatelji ne trebaju. Neću te pitati ništa po tom pitanju, ali ću te pitati da li si trenutno srećna i zadovoljna kad je taj ljubavni... Pa jesam. Ja sam uvek srećna i zadovoljna. Ja sam i kad nema momka zadovoljna i srećna. Dobro, ja te sad konkretno pitam za taj ljubav, to da si srećni i zadovoljan vidi se po tebi, jel zračiš? I za sam kraj, evo dođo smo do kraja, novac. Ti ne predstavlja mnogo stvari, ali si rekla da voliš da imaš, da bi pomagala i da bi trošila. Pa svako voli da ima novca. Ja se ne bavim novcem i ne obraćam pažnju. Meni je ista svota, neka mala i velika, nekako... Podjednako brzo potrošim makoliku svotu novca da imam. I nematerijalna sam nekako, mislim da sam, da li sam tako vaspitana, ne znam do čega je to. Ali što sam starija, to mi novac manje znači. Hoćeš li ispuniti onu svoju želju da živiš na selu, radiš u gradu ili negde možemo da kažemo da si... Vidjet ću, ja bih to zaista voljela. Ono što ja želim da ti kažem za sam kraj jeste da ostaneš tako da se ne menjaš. Jer čini mi se da si baš
onako kako treba da budeš i zračiš, srećna si, zadovoljna si i to se vidi definitivno. Hvala ti puno što si odvojila malo vremena za nas, pogotovo što znam da si danas na put krećem. U frci sa vremenom. I srećan ti put. Hvala, Goco.